Dobroveče, ćao svima. Tu smo mi sa našom Živanom. Čekamo određeni broj. Evo Živana, vidite, ovdje imamo već 38, vidite broj kako se povećava, 46. Tu su naše trudnice najviše, vjerovatno, i sve naše mamstre s mame. Koje su obradovali ovom live-u koliko i ja, zato što je jako lepa tema. Ja sam je simbolično nazvala Beba dolazi, ljubav donosi. Gdje će naša Živana nama pričati o psihofizičkoj pripremi trudnica, tako je. Dobro večer. Prelepa babica. Da, prelepa da nije naša babica i viša medicinska sestra. Mnogi od vas su mi već pisale na Mamstresu da znaju Živanu, jer su dosta vas je bilo upravo kod nje na pripremi. I puno ste je hvalile, ja sam jako srećna što vi već imate neke iskustva sa njom i što vam se ona već dopada, nije ni počela da vam priča. Tako da, mi smo već stigli do nekog određenog broja, vama će Živana u početku samo malo reći te neke osnovne stvari što ona inače govori trudnicama i dojeljama. Mnogo se radujemo ovoj temi, svi se radujemo, da. Hvala vam puno što ste tu, ja sam tu pored, pomagat ću Živani standardno kao i uvek, tako da vidimo se uskoro. Dobroveče i čao! Hvala, Saro. Znači, kao što je Sara najavila u večerašnjem live-u, tema psihofizička priprema za porođaj, ali ne samo to, nego i priprema bradavice u trudnoći za dojenje, kao i priprema prostorija za negu novorođenčeta. Znači, što se tiče psihofizičke pripreme trudnice za porođaj, otpočinje se od 27. nedelje trudnoće. Naravno da je pre toga neophodno da se ipak konsultujete sa izabranom ginekologom, prosto da proverite da li je trudnoća kako treba, je li tako, da li je urednog toka i da li možete uopšte prisustvujete makar tom delu kondicionih vežbi. U okviru priprema za porođaj obrađujemo, znači, ne samo taj deo kondicionih vežbi, nego i tehnike disanja, vežbe napinjanja, uopšte psihičku pripremu kako biste vi savladali vaše kontrakcije. Znači, za početak ono na što bi vam ukazala, jel tako, pogotovo prvorotkama, a to je na koji mi signal treba da krenemo od kuće u porodilište. To su tri znaka: ispadanje suzavo-sukrvičevog čepa, pucanje vodenjaka i pojava kontrakcija. Što se tiče ispadanja suzavo-sukrvičevog čepa, to nije alarmantan znak. To je samo kao neka vrsta predznaka, znači da će porođaj uslediti u narednom periodu. Obično to bude za par sati ili par dana, nekada i duže. Znači, nije alarmantan, ali samo ako nije u kombinaciji sa ostala dva znaka, a to su pucanje vodenjaka i kontrakcija, ili ako je u kombinaciji sa bilo kakvim krvarenjem. Krvarenje nije dobar znak i zbog toga treba da idete u porodilište. Sljedeći znak, kao što sam rekla, je pucanje vodenjaka. Pucanje vodenjaka može da bude potpuno, ali može da bude i delimično. Kako izgleda potpuno pucanje vodenjaka? Pa to je potpuno očigledno, kao da vam, u stvari ne kao da vam, nego istekne litar do litar i po plodove vode odjednom i nastavlja da teče. Šta mi tada radimo? Tada, ukoliko smo kod kuće, odležimo pola sata, znači najpre je važno da se odleži pola sata, da se odmiruje i tek onda sa spakovanim stvarima, bez pranja i tuširanja, da se ide u porodilište. Ukoliko je došlo ipak do delimičnog pucanja vodenjaka, onda moramo najpre da uradimo jedan test. Zašto radimo test? Pa test radimo zato što nismo sigurne da li je delimično pukao vodenjak ili je ipak nevoljno mokro koje često, pogotovo u 9. mesecu trudnoće. Kako mi radimo taj test? Radimo test najpre u ležećem položaju, sat vremena, na svakih 5 minuta menjamo veš ili krpice. Ukoliko je vlažnost tog veša veća od 50%, onda se sigurno radi o delimičnom pucanju vodenjaka. Naravno da treba da se uputimo u porodilište. Evo ovde imamo jedno pitanje, meni je on ispao nekoliko dana pre porođaja, pa to je upravo, pretpostavljam, suzavo-sukrvičevi čep i to i jeste ono što sam već i rekla, znači može da se desi da nam ispadne i nekoliko dana pre porođaja i to nije alarmantno, je li tako? Čekamo neki od ostala dva znaka. I treći, mi kažemo, najlepši znak jeste pojava kontrakcija i to za prvorotku 20 kontrakcija sa vremenskim intervalom između dve kontrakcije kraćim od 10 minuta, odnosno za višerotke 10 kontrakcija sa pauzom kraćom od 30 minuta.
sad ovdje imamo jedno pitanje, šta ako je dete poprečno sve vreme tokom trudnoće, je li to problem? Naravno da jeste problem, poprečni položaj nije dobar položaj za rađanje bebe i to jeste apsolutna indikacija za carski rez. Da nastavim, znači, sa tim, znači, na koji signal treba da se uputimo u porodilište. To smo već nabrojali, to su ta tri znaka. Krećemo do prijema, na prijemu nas lekar pregleda. Naravno, ako on čuti, mi ga pitamo, jel tako, koliko smo otvorene, da bismo znali kako dalje da se ponašamo. Samo da odgovorim ponovo, jel to rizična trudnoća koja je popraćena? Naravno da je to rizična trudnoća, sad sve zavisi u kojoj ste nedelji trudnoće, jel tako, vrlo je moguće da je to neka mala trudnoća, pa da je beba popraćena, što ne znači da će se kasnije pravilno pozicionirati, znači na običnu glavicom, ali može i zatkom, nikakav problem. I karlični porođaj se rešava vrlo često vaginalno, jeste od jednih od proširenih indikacija za carski rez, ali nije apsolutna indikacija. Ja sam drugorodka, 21. nedelja trudnoće, znači u 21. nedelji trudnoće obično beba bude popraćena, što ne znači da će se pravilno pozicionirati. Znači, vrlo je moguće, Biljana, da će se pravilno pozicionirati bebe. Dakle, nakon prijema, jel tako, i otvaranja istorije porođaja, obično nas upućuje na obično nego je procedura da nam supute u sobu za klizmu. Tamo se radi brijanje, klistiranje, tuširanje, jel tako, pre toga ste se presvukli u njihovu spavačicu, bolničku spavačicu, dobijate njihove papuče, a možete pomjeti sa sobom i svoje. I onda vas smeštaju, ako ste za porodilište, u porođajni boks. Samo da se vratimo na pitanja, pa ćemo da nastavimo. Znači, meni je pukao vodenjak u 3 ujutru, a onda slede užasne kontrakcije, verovatno, praćenjem povraćenjem, da bi se tek porodilo 18 i 20. Inače, beba 5 dana, smo bili na antibioticima. Prosto tako se završio vaš porođaj. Šta preporučujete kod blizanačke trudnoće? Blizanačka trudnoća jeste trudnoća visokog rizika, možete pohađati psihofizičke pripreme za porođaj u savetu, naravno i dogovoru sa izabranim ginekologom, i vrlo često se blizanačka trudnoća završava danas ipak carskim rezom. Da nastavim, kada smo kod psihofizičkih priprema za porođaj, znači smeštaju nas na porođajni sto i obično nam priključuju lekove. Kako nam priključuju lekove? Pa najčešće intravenski, ali tako, najbrže je delovanje, ali mogu i na druge načine, muskularno, oralno, vaginalno, kombinovano, kako to već lekar ponudi. Samo da odgovorim za Biljanu, da vas samo još jedno pitam, da li sme trudnica dugo da leži na leđima? Trudnice obično imaju problem kada leže na leđima i naravno da jeste preporuka da to ipak bude bok. Najčešće to bude levi bok. Naravno da možete da ležite i na leđima onoliko koliko vama prija, onda kada vam ne prija, vi ćete se okrenuti na bok. Kada se radi vakum i rotacija bebe? Vakum se radi u drugom porođajnom dobu, znači kada beba izlazi iz porođajnog kanala, i to u situacijama kada dolazi ili do disproporcije, jel tako, veća beba, manja karlica, jel tako, nisu uzete adekvatno karlične mere, ili zbog loše tehnike napinjanja. Iz tog razloga jeste značaj psihofizičke pripreme za porođaj, kako bi naučili, savladali još u toku trudnoće tehniku spuštanja bebe u porođeni kanal, ali i izbacivanja iz porođenog kanala. Kada se radi vakum? Pa kada, obično kada majka ne sarađuje, ali i u drugim indikacijama, to je prosto odluka lekara. Pozdrav Voki iz oka. Da li se, samo da vratim, izvinjavam se, pitali ste ne samo za vakum, nego i za rotaciju bebe. Rotacija bebe
prosto beba sama, kako bi rekla, se spušta niz porođeni kanal i obično priroda se pobrinula da to rotacija ide bez ikakvih problema. Iz nekog razloga negde nešto zaškripi, ta rotacija nije dobra, je li tako? I onda moramo prosto da potpomognemo. Znači, najbolje je tako što se okrećemo na svakih 15 minuta, menjamo stranu, kako bismo potpomogli tu prirodnu rotaciju ploda. U nekim situacijama, nažalost, beba ne može da se spusti u porođeni kanal i ako uporno pokušavamo maksimum sat vremena da spustimo bebu u porođeni kanal, to jeste apsolutna indikacija za carski rez. Samo da vidimo vezano za dojenje, koliko beba treba da bude na jednoj, a koliko na drugoj dojci i šta sa preostalim mlekom u dojkama. Pitam jer sam imala komplikacije od izmlazanja, ušla sam u začarani krug. Sad se prebacujemo na potpuno drugu temu, ali nije problem da vam odgovorim i na to. Znači, ono što jesu preporuke, a to je da beba bude minimum 15 minuta na jednoj dojci. E sad sve zavisi od uzrasta bebe, jel tako? Ovo sve o čemu pričamo, to jeste period novorođenčeta. Dakle, dok beba nema snage, za nju je to veliki napor, moramo da je stimulišemo tokom dojenja. Ona je, efektivno može da sisa možda samo prvih 5 minuta. Nakon toga ona se uspava i prosto je neophodno je stimulisati tokom dojenja minimum 15 minuta na jednoj dojci. Nakon toga je, naravno, držimo malo da podrigne, jel tako, ako ona hoće, ako neće, stavljamo je i na drugu dojku, jel tako, neka sisa dokle ona može i koliko može. Da li se izmlazamo? Pa i moramo isprazniti malo dojke. Moramo isprazniti ako osetimo da nam je dojka tvrda, napeta. Moramo je ručno malo prosto izmasirati, isprazniti, da li ručno ili pumpicom i nakon toga stavljamo hladan oblog. Samo da se vratim na pitanje, nešto je bilo. Pitanje, koja je najveća težina bebe s kojom možemo da se porodimo? Sada vidim. Znači, ne postoji granica za kojom telesnom težinom beba treba da bude da bismo rekli, eto, može prirodnim putem da se porodi. Ne postoji granica. Imali smo jako, ekstremno velike porođene težine. U stvari, beba je bila ekstremno velike težine i bez ikakvih problema i bez ikakvih akušerskih intervencija to se završavalo. Ponekada, jel tako, ako karlične mere nisu kako treba, onda lekar proceni da to mora da se završava carskim rezom. A ultrazvučno nisam baš sigurna da može baš precizno da se odredi kolika je prava telesna težina bebe. Ono što mi vrlo često prosto vidimo u praksi, a to je da se ultrazvučno proceni jedna telesna težina, a da nakon porođaja bude plus minus 500 grama, to morate priznati je veliki da kažem, raspon. Ćer mi ima panični porođaj, neće zbog tableta moći da doji. Mnogo je depresivna zbog toga i da li je to loša, toliko loša dohrana, to je formula, naravno da nije toliko loša formula, na tržištu imamo i tekako dobre formule, tako da apsolutno kada majka kao kod vaše ćerke ne može, vaša ćerka znači neće moći da doji, prekinuće se laktacija i naravno da ćete odmah uključiti mlečnu formulu. Samo da vidimo još šta se dešava sa bebom kada CTG pokazuje da su bebini otkucaji veći od 180. Dakle, to je definitivno beba pati. Šta bi trebalo raditi? Zato jesu dobre pripreme za porođaj. Pripreme za porođaj će vas u stvari naučiti i tehnikama disanja. Mi tačno znamo kada i koji tip disanja treba da uključimo preventivno zbog bebe. Prvi tip disanja koji daje bebi kiseonik, u stvari vraća tonove na normalu. 180 jeste definitivno nešto zbog čega beba pati. Takođe, i kada je beba pustila stolicu u plodovu vodu, znači kad je zelena plodova voda, a i kada beba prednjači karlicom, to jeste razlog zbog čega trebalo bi da uključimo i u pauzi između dve kontrakcije prvi tip disanja koji možete savladati ako se blagovremeno budete uključili na pripreme za porođaj. Da vidimo još pitanja. Pozdrav koleginicama. Kada se primenjuje forceps?
forceps, odnosno sve akušerske intervencije, kao i vakum, primenjuje se u drugom porođajnom dobu, znači kada se beba izbacuje iz porođajnog kanala. To su akušerske intervencije koje rade isključivo lekari, ne babice, naravno. Neophodno je da se uradi pre toga epiziotomija. Obično se radi, više izbačeni su ti visoki forcepsi, rade se izlazni forcepsi, jel tako, samo malo da se bebi potpomogne da bi što pre izašla iz porođenog kanala. Jer beba, kada je u porođenom kanalu, ona nema kiseonik. Mi imamo 2-3 napuna da bebu izbacimo napolje. Što pre? Nema dileme, nema nazad, nema carski rez. Kad je beba u porođenom kanalu, mora što pre da izađe napolje. Ako majka iz nekog razloga ne ume da se rađuje, jel tako, to bude najčešći razlog, ili ne osjeća napone, i to je razlog zbog čega bi trebalo da se primeni nešto od akušerskih intervencija, a to jeste vakum ili, nažalost, forceps. Međutim, to naši lekari zaista rade vrhunski, tako da bebe ne budu, mislim, prosto nemojte razmišljati u tom pravcu. Ono što vi u trudnoći možete da uradite, a to je zaista da se priključite pripremama za porođaj, kako bi smanjili taj procenat akušerskih intervencija na najmanji mogući procenat. Kada pričamo još o pripremama za porođaj, ono na što bi vam također skrenula pažnju, a to je da onog trenutka kada vam se primene lekovi koje sam već pomenula, to zaista tada kontrakcije postaju sve jače, češće, brže. Tehnikama disanja apsolutno možete savladati kontrakcije. Postoje tri tipa disanja, prvi, drugi i treći. Prvi, kao što sam već pomenula, možemo vrlo često koristimo, znači, i između dve kontrakcije preventivno zbog bebe i apsolutno daje bebi kiseonik. Nakon savlađivanja kontrakcija, znači kada prestanu kontrakcije, ali tako, onda kreće faza napinjanja. Šta je važno? Pa naravno da je važno da još u toku trudnoće naučite da savladate kako biste to odradili najbolje moguće, jel tako? To na pripremama za porođaj apsolutno uz podršku babice možete da savladate i onda, rekli smo, smanjujemo taj procenat akušerskih intervencija na najmanji mogući procenat. Znači, apsolutno uz dozvolu lekara u 9. mesecu trudnoće to možete da savladate na pripremama za porođaj. Imamo još pitanja, samo da vidimo. Šta ide dalje u sali posle priključivanja na lekove? Znači, vi sve vreme dišete, savlađujete kontrakcije. Imamo 4 vrste porođaja. Porođaj može da bude prosečan. Za prvorotku porođaj traje prosečan porođaj 8-10-12 sati. Znači, porođaj nije nešto što se baš tako brzo odvija. Morate priznati da je to dosta vremena. Imamo i rapidni porođaj. Rapidni porođaj je brz porođaj koji traje 2-4-6 sati za prvorotku. Naravno, kod višerotki sve to ide duplo brže. Postoji također i porođaj u rigidnosti, to je kada je grlić čvrst, rigidan, kruti, kad mu prosto treba vremena da se on opusti, omekša, da bi se grlić krenuo otvarati. I postoji i ona četvrta varijanta koju ne očekujemo, a to je produženi porođaj koji traje od 12 do 24, a ponekad i duže. Za višerotke to, rekli smo, ide sve duplo kraće. Na porođajnom stolu također, znači, osim savlađivanja kontrakcije, ali tako, neophodno je da savladamo i tehniku relaksacije. Duplo manjeg intenziteta osjećate kontrakcije kada ste maksimalno opušteni i kada poznajete tehniku relaksacije u odnosu na one trudnice koje su u strahu, koje su u grču. Znate, i sama kontrakcija jeste grč materice. Ako ste vi još dodatno u grču, u strahu, u panici, onda će kontrakcije biti dosta jače nego ako ste već prošli pripreme za porođaj i to da vam dosta olakšava.
Da li tate dolaze na pripreme? Naravno, i to jeste ono što je naša želja, a to je da tate priključimo, znači da obavezno buduće tate prisustvuju u porođaju, to jeste pun pogodak i to je ono što mi primećujemo da se sve češće trudnice opredeljuju za takvu vrstu varijante porođaja. On nije pasivni učesnik, on je tu negde pored vašeg uzglavlja i aktivno učestvuje pogotovo a i u fazi savlađivanja kontrakcije, ali pogotovo u fazi napinjanja kada vas drži za ruku i kada vas bodri tokom izbacivanja bebe iz porođenog kanala. Jer sasvim je drugačije kada neko pasivno stoji i ne učestvuje u svemu tome, a sasvim drugačije kada se neko bodri i kaže bravo, odlična si, super si, nastavi tako. To onda zaista ima smisla, tako da tate samo napred. Da li se sme dojiti dete tokom druge trudnoće? Naravno da može. Znači, trudnoća samo po sebi nije kontraindikacija za dojenja, ukoliko to ginekolog ne odluči. Šta kad beba odbije flašicu vodu, ima piti po meseci i doji? Sve bebe koje doje isključivo, bez obzira što beba ima piti po meseci, one odbijaju i flašicu i vodu, prosto to im nije čak ni potrebno. Jedino kada krenemo da uvodimo, a ovo jeste vreme kad treba da se uvede i nemlečni obroci, onda treba da se bebi češće nudi voda između obroka. Nikada pola sata pre, niti pola sata posle obroka. I ne mora na flašicu, može i na kašičicu. Zašto beba nekada reaguje loše na indukciju i opadaju tonovi ploda? Zašto ne sme da se pije voda odmah posle porođaja? Zašto beba reaguje loše na indukciju? Indukcija u stvari, ili stimulacija, ili tako uopšte taj sintocinon, on pojačava kontrakcije. Kontrakcije bivaju češće, jače, duže. Šta je kontrakcija? Kontrakcija je grč materice. Kada se zgrči mišić, grče se i krvni sudovi. Automatski je manji dotok kiseonika bebi i automatski tonovi ploda su i loši. Zašto ne sme da se pije voda odmah nakon porođaja? To pretpostavljam da pitate za onaj period četvrtog porođenog doba, dakle kada treba da zbrinemo i krvarenje, a to je zato što vrlo često u četvrtom porođenom dobu imamo ta obimna krvarenja kada morate prosto da se uvedete i u opštu anesteziju da bi vam se uradila najčešće revizija materice, jel tako? I onda je to kontraindikacija uzimanja tečnosti. Posle toga, kada se prebacite na odeljenje bobinjara, slobodno, bezbedno možete da pijete tečnosti vode koliko god vam je želja. Prilikom porođaja pukao mi je grlić materice, da li će to predstavljati problem u drugoj trudnoći? Znači, to prvo porođena doba, faza dilatacije, kada imamo kontrakcije, jel tako? Nekada se desi da se pred sam kraj dilatacije pridruže i naponi. I vi jednostavno ne možete da se suzdržite od tih napona zato što vas napinje, imate neodoljivu želju da izbacite bebu iz porođenog kanala. Vrlo često se stada trudnice napinju i naravno, pošto nije završena dilatacija, pukne grlić materice. To ne predstavlja nikakav problem za drugu trudnoću, zato što se grlić posle toga, posle rađanja bebe i rađanja posteljice, zbrine, dakle, ušije, isto kao i epizidomija. Beba odbija da pije vodu, ima 10 meseci, ima pravo, uzima tečnosti kroz druge napitke, pogotovo kada majke daju vrlo često i sokove ili tečnije, pripremaju hranu, ide nam sada letnji period, verovatno će beba rađe uzimati tečnost. Moj porođaj je trajao 8 minuta, pa nije trajao 8 minuta, to je definitivno, ali prosto niste prepoznali verovatno pravi znak na koji treba da krenete u porodilište i veći deo porođaja ste proživeli i doživeli kod kuće i na putu do porodilišta, tako da tih 8 minuta je u stvari samo bila završna faza porođaja. Koliko traje prijem do porođaja za drugorodku? Prijem. Koliko traje prijem do porođaja za drugorodku? Nisam baš do porođaja za drugorodku. Nisam dobro razumela. Znači, malo bolje formulišite pitanje.
Znači, već smo ispričali što se priprema za porođaj tiče, ispričali smo prvo porođajno doba i rekli smo jel da kako to izgleda i u drugom porođajnom dobu. Samo da vidim šta mislite o epiduralu. Naravno da je to apsolutno vaša odluka, možete da se odlučite i za tu varijantu porođaja, potrebne su detaljnije analize i dogovor sa anesteziologom kako bi vam se priključio epidural. Apsolutno imam pozitivan stav. Ja sam rodila blizance prirodnim putem i bez kontrakcije, pukao mi je vodenjak i porodila sam se lako i brzo, ako se za porođaj to može reći. Eto, divno, eto, imamo iskustva da se rađaju blizanci i prirodnim putem. Bez kontrakcija nema porođaja, sigurno ste imali kontrakcije, ali nisu verovatno bile toliko jake. Da li je moguće da beba koja sisa ima alergiju na kravlje mlijeko? Naravno da postoji alergija na kravlje mlijeko, bez obzira što beba samo sisa, i tada vrlo često pedijatri i gastroenterolozi se isključuju majci iz ishrane sve, znači, mlečne proizvode i mlijeko. Saro, samo pomoć. Znači, ima li još evo pitanja? Super, vama ide, evo ga. Koja je idealna razlika između dve trudnoće? Znači, sa zdravstvenog aspekta najbolja je varijanta da napravite neki razmak između dve trudnoće otprilike dve godine. To je ono što, kada pričamo o planiranju porodice, jel tako, to je ono što bi bilo idealno. Naravno da vidimo vrlo često u praksi da se ta razlika pravi i duže. To odluka je na vama. Šta se dešava u trećem porođajnom dobu? Treće porođajno doba, znači nakon izbacivanja bebe, rađanja bebe iz porođajnog kanala, zbrinjavanja bebe, jel tako, beba kada se rodi, jel tako, idealno bi bilo da vam se stavi na grudi odmah, da ispoštujemo kontakt koža u kožu, na kožu, i ja to volim da kažem oči u oči sa vašom bebom, kada se pokreće bura emocija. Tada se prekida veze između vas i vaše bebe. Bilo bi dobro da se beba malo postavi na bradavicu kako bi podstakla bujicu hormona i kako bi se podstakla laktacija. A samim tim tada se i luči jedan hormon koji se zove oksitocin. Oksitocin kako ima zadatak da izbacuje bebe mlijeko iz porođajnog kanala, tako ima zadatak da grči matericu. Kako se grči materica, tako se rađa i posteljica. Apsolutno ništa ne boli, prosto osjetite samo kao još jedno dodatno olakšanje. Babica potpomaže rađanje posteljice i to blago masažom preko stomaka ili će blago povući pupčanu vrpcu i posteljica se rađa. Nakon rađanja posteljice lekar i babica posmatraju posteljicu, da li je ona cijela, da li je u potpunosti. Ako ipak nedostaje neki deo posteljice, onda mora da se radi revizija materice i to se najčešće radi u opštoj anesteziji. Ukoliko je posteljica ipak cijela, onda se samo radi zbrinjavanje epiziotomije, pošto znate da u 99% prvorotkama se radi ipak epiziotomija, kod višerotki taj procenat je smanjen. Aha, ja imam troje dece, a sada čekam četvrto. Svaki porođaj je bio brz i lak. Koliko brzo treba da reagujemo kada krenu bolovi, s obzirom da je ipak četvrta trudnoća kod vas, je to zaista brzom brzinom u porodilište. Onog trenutka kada osetite kontrakcije, jeste savet da se uputite u porodilište. Naravno da mi u toku trudnoće možemo da imamo i te takozvane lažne, odnosno pripremne kontrakcije. Nećete odmah na prvu kontrakciju, primirit ćete se, vidjet ćete kako će dalje da se odvija situacija, i ako u narednih 30 minuta ponovo imate kontrakcije, uputite se. Mi kažemo kod višerotki 10 uzastopnih kontrakcija sa pauzom kraćom u 30 minuta. Šta smatrate najvećim neprijateljem dojenja i odluke mame da ne doje? Najveći neprijatelj jeste nedostatak samopouzdanja.
to jeste zaista najveći neprijatelj, neodgovarajuća podrška tokom dojenja. Znate, mislim, prosto imate pravo na strah, imate pravo na raznorazna pitanja, ali kada imate pored sebe nekoga ko će vam prosto voditi kroz to i stručno, znate, ne ništa da vam se kaže što nije ono što je zaista tako, a to je ako se vidi prosto, isprati se dojenje i vidi se da to ide sve kako treba, mi kažemo slobodno, naravno, nastavite da dojite svoju bebu. Tako da jeste najveći neprijatelj nedostatak samopouzdanja. Savet za bebu koja odbija dojenje i koristi flašicu, doji samo kada spava u toku dana i noću, to je veoma čest problem, mislim problem, to je potreba bebe, ne znam koliko je beba stara, vrlo često bebe doje samo kada spavaju i u toku dana i u toku noći. Prosto im tako odgovara, nema potrebe, ne znam koje starosti bebe, ali nema potrebe odmah da se latite mlečne formule, nastavljate da dojite bez obzira što bebi tako odgovara. Lepo, divno. Posle prve neuspele trudnoće, može li drugi put bez problema da se zatrudni? Da li smeta mala ranica na materici? Do koliko godina može da se zatrudni? Naravno da može i posle prve neuspele trudnoće, i posle tri neuspele, i posle 10 neuspelih trudnoća može ponovo da se zatrudni bez problema. Ranica na materici ne mora da bude smetnja trudnoći. Naravno da treba da se obratite izabranom ginekologu kako bi se to adekvatno zbrinulo. I do koliko godina može da se zatrudni, to je sada prosto sa zdravstvenog aspekta mi kažemo, znate, ne preko 40. godine, znate, ali naravno da se neke žene odlučuju i u 60. i u 65. i prosto na vama je. Živana, zanima me da li se često dešava da epiduralna anestezija blokira kontrakcije, to jest otvaranje. Moje iskustvo je bilo tako pre skoro 2 godine. Sada u avgustu stiže druga beba. Pa znate kako, epiduralna anestezija ne može da blokira kontrakcije, ali može da blokira napone. Veoma često anestezijolozi u saradnji sa ginekolozima se odlučuju da isključe epidural maltene pred sam kraj dilatacije. Što jeste dobro da biste vi osetili prirodne napone kako biste bebu mogli adekvatno da izbacite iz porođenog kanala. To što je bilo vaše iskustvo pre 2 godine, možda bi se desilo i da niste dobili epiduralnu anesteziju. Tako da svaki porođaj je za sebe i razmišljajte pozitivno. Koje su negativne strane korišćenja vakuma pri porođaju? Posle porođaja pedijatar mi je rekao da su moguće poteškoće u razvoju, ali je, evo nas, imamo 4 meseca i super smo. Odlično, znači da se beba odlično psihomotorno razvija i uopšte nemate onda razloga za brigom. Da je neki problem, beba bi se verovatno rodila sa lošim Apgar skorom, pedijatar bi vas već uputio na adekvatne ustanove gde bi se postakao taj psihomotorni razvoj. Prva trudnoća posle van telesne koju je uspela isprve, vaše mišljenje, da li drugi put možete zatrudniti prirodno, naravno, i to se veoma često se dešava. Evo, volim vas. Hvala. Kakva bi ishrana trebalo da bude u periodu dojenja? Dojilja može da jede apsolutno sve. Nema uopšte ograničenja što se tiče ishrane. Naravno da samo u prvim danima neće jesti nešto što je nadima, jel tako, mahunarke, ono što bi smetalo i njoj, jel tako? Pa tako će smetati i vašoj bebi. Nakon toga, u periodu dojenja, možete da jedete apsolutno sve. Ono što ne smete, a to je da pušite, da pijete alkohol, da pijete gazirane napitke, ljuto, masno, slano, začinjeno, ono što ne bismo jeli i što nije preporuka, jel tako, da jedemo ni van trudnoće i dojenja, a inače sve ostale namirnice umereno,
da imate sve, znači i žitarice uključene u ishranu, i proteine, znači i mleko, i meso, i jaja, da imate povrće, razno razno, voće, da imate sve adekvatno, jel tako, onih pet obroka, jel tako, to su tri glavne i dve užine, to jeste pun pogodak. Molim vas za savjet, nije tema, ali ako može pomoć, bebac dosta izbljucka i ne guta svih 20 minuta. Beba ima mjesec dana, ima bubuljice, već par dana sitne na sa belim završetkom. Ako beba lepo napreduje u telesnoj težini, s obzirom da beba ima mjesec dana, verovatno ste išli na prvu kontrolu. Ako beba lepo napreduje, bez obzira na to što bljucka, znači vi možete nju naravno da nastavite isključivo da dojite. To što ima te bubuljice, jel tako, tu ne bi bilo loše da isprati pedijatar. Čišćenje kože, kaže. Jeste, tako da, eto, imat ćete i temu čišćenje kože, jel tako, sa doktorkom, tako da ćete njoj da postavite to pitanje. U principu sa mjesec dana vrlo često dođe do ospe kože lica, te da, sitne bubuljice se javljaju, čisti se koža, tako je. Da li treba ukinuti noćni podoj, bebi od 6,5 mjeseci, kako to uspeti? Ponekad se budi noću oko 3, uglavnom spava od 8 uveče pa do 5 ujutru, pa ga nahranim i onda do 8. Bebi ne treba ukidati noćni podoj, u principu sa 6,5 mjeseci to više nije bebi neka potreba, to je čisto navika, da se razumemo, to je više maženje sa mamom, neki osjećaj sigurnosti, možda uteha, ljubav, jel tako, a obrok zaista joj nije potreban, to što se probudi u 3 sata, ako želite, možete, ima načina kako biste to obustavili. Ako ne želite, prosto nastavite da dojite. Posle koliko vremena nam donose bebu nakon porođaja? Znači, ono što smo već rekli, a to je da bi bilo idealno da ostvarite kontakt sa vašom bebom odmah nakon rađanja bebe iz porođajnog kanala. Naravno da beba posle toga, jel da nakon prekidanja veze, jel tako, te krvne veze, bebo odnose na merenje, sada se bebe više ne kupaju u porodilištu, znači samo preprisavanje, uradi se nega, jel tako, pregled pedijatra. I beba se ipak zbrine, kako bi rekla, ipak je tamo pod nadzorom i pedijatri, pedijatrijske sestre, isto kao što ste i vi ta 2 sata u porođenom boksu pod nadzorom lekara, to je to 4. porođeno doba kada se prati krvarenje. Nakon toga kada se prebacite na odeljenje babinjara, trebalo bi, i praksa jeste u našim porodilištima, da vam se beba donese da bude pored vas, to je takozvani baby friendly, koji se postoji u većini porodilišta, je sad sve zavisno od toga gde ste želeli da se odlučite za porođaj. Koliko traje oporavak nakon carskog reza? Oporavak nakon carskog reza, isto kao i druga hiruška intervencija, je ipak duži, teži nego nakon prirodnog vaginalnog porođaja. Pa mi kažemo sad sve, to je potpuno individualno, znate. To je nekih 7 do 10 dana, zavisi nekome duže, u zavisnosti od toga, neko kraće, jel tako, zavisno kako ste prošli. Kakav je vaš oporavak? Izvinite, mama, jedna, ja sam sad našla to pitanje među starim. Molim vas da prokomentarišete vezu između ekcema i medicinskog vazelina. Da li mazati takvu kožu u vazelinu? Nije preporuka da premazujete kožu vazelinom, naprotiv, zatvarate pore, sve zavisno kojeg je uzrasta beba. Sve to ipak morate u dogovoru sa pedijatrom koji bi vam davao pravilne instrukcije i savete koji preparat možete da koristite, i sve zavisno od uzrasta bebe, ili bi eventualno pedijatar možda tražio konsultaciju dermatovenerologa. Najverovatnije neka... Da. Ostavimo samo da vidimo. Da li treba uraditi neke posebne kontrole bebi, kao što su analiza krvi, alergotest i slično, pre primanja vakcine? Apsolutno, nijedan lekar vam neće tražiti niti analize krvi, niti alergotest,
alergotest, niti bilo kakve analize, osim pregleda pedijatra, i on je taj koji odlučuje da li je beba zdrava. Ako je beba zdrava, nema temperaturu, nema razloga da beba ne dobije vakcinu. I vidim ovde pitanje do kada je najbolje dojiti. Znači, dojite dokle god vi to želite. Onda kada više i vi i vaša beba se odlučite da ne, prosto nije potrebno takva vrsta ishrane, vi ćete preći na drugu vrstu hrane. Mi kažemo, idealno bi bilo prvih 6 meseci, ali tako kad krenemo sa nemlečnim obrocima, a možemo naravno i nakon toga do godine dana, do druge godine, neko pre, neko kasnije. Dojim bebu i da li postoji nešto od hrane što izaziva grčeve, možete da jedete, rekli smo, apsolutno sve, samo u prvim danima, jel tako, ipak pazite što zbog sebe, jel tako, što zbog stolice, ako vas nešto zatvara, jel da onda naravno nećete jesti, keks, krekere, grisine, pirinač, krompir, žagreba, to nešto što steže stolicu, nego ćete jesti neku laganiju hranu, više supice, čarice. Evo mene, ja sam tu pored pokušavala koliko toliko da vratim neka pitanja unazad, bilo je dosta, ja osoba ima živana, šta kažu, šta vam dam bebi za bronhitis? To je ipak za pedijatra. Evo, ovo je za mene neke rane kod kuće posle epiziotomije. To jeste dobro pitanje. Znači, ono što je jako važno za vas kada dođete kući, a to je da održavate redovnu higijenu. Znači, nakon svakog odlaska u toalet, neophodno je da se perete. I to da se operete vodom i sapunom. To nije dovoljno. Posle toga je neophodno dobro ranu da isušite. Možete koristiti nešto od antiseptika, kao što je jod ili oktanisept. Nekada se preporuči i rivanol, ali to će vam lekar preporučiti. Ponekad, ako dođe do infekcije, onda se koristi neki antibiotski preparat, ali ono što vi koristite, a to je voda i sapun, pranje i sušenje. To je jako važno. Samo jedno pitanje sad, sa moje strane. Ja kad sam se porodila, ja sam uzela oktanisept i jod, pa su mi rekli da ne kombinujem ta Nikada ne smete da kombinujete ta dva preparata. Da. Dobro je, Saro, što ste me upozorili da to nagovestim, znači ili se ide oktanisertom ili se ide jodom. Nikada jedan i drugi. Na šta je to vama? Ono što mi savjetujemo, a to je da ne koristite ništa od toga, jer sve to dodatno blaži ranu, a ono što jeste naša preporuka, a to je da sušite ranu. Dakle, sušenje je u stvari tu najbitnije, kao i sve ostalo. Zato i koristimo mrežaste uloške, mrežaste gačice, jel tako, hodamo u haljinama, suknjama ili, jel tako, u svakom slučaju ne koristimo, ne oblačimo tesne farmerice, sve to nešto što bi stezalo i što bi zatvaralo ranu. Rana treba da diše isto kao bilo koja druga rana na bilo kom mestu, znači neophodno je da diše, da se suši. Ja sam to bila nakupovala sve živo, oktanisept i povidon jod i taj rivanol, to je žuta ona tečnost, yes. I onda da mi nisu rekli, ja bi sve to maskala, sve. Poga biti šta bi to ispalo. Evo samo da vidimo ovde još malo dok smo tu. Popucali su šalovi. Da. Jeste, mislim, prošlo smo prosto, sve kroz to, pogotovo šta da vam kažem, prošlo je. Samo pranje i sušenje, tako je. Bilo bi dobro da samo legnemo, pa da nekako isto stavimo nešto, rašarimo noge dok smo kod kuće i da se to tako suši, jeste, sad radimo. Jeste. Živana, nadam se da vam bilo lepo sa nama. Jeste. Mame su bile super, kao i uvek, i postavljali baš lepe i korisne pitanja. Ja ću vam live okačiti sutra ujutru, kao i uvek. Opet smo premašili jako puno vreme live, ali ja to više neću da pričam jer to je postala neka praksa. Kratko vam je vreme, Saro. Jeste, pola sata je stvarno malo za sve ovo. Hvala vam na svim tim srcima, kao i uvek što ste bile tu i što ste postavljale sve ono što treba da postavite i sve da lepe komentare. Što drugo da vam kažem? Puno vas ljubimo i vidimo se sledeći Prijetno. Trtak. Ćao! Prijetno!